Galerija savremene likovne umetnosti osnovana je na inicijativu niških likovnih umetnika 9.6.1970. godine. Prvi direktor galerije bio je profesor dr. Lazar Trifunović, koji je odmah u svom planu i programu razvitka galerije napomenuo i odnosno istakao važnost fonda galerije, smatrajući da fond galerije predstavlja najveću u stvari snagu galerije. Tako da smo vođeni tim njegovim idejama zaista se trudili da u fondu budu zastupljeni umetnici koji zaista zaslužuju pažnju jedne šire i likovne i stručne javnosti. Fond galerije se popunjavao najpre, da kažem, poklonima umetnika, otkupima. Otkupa je naravno bilo više 70-ih, 80-ih godina. Radilo se kako o individualnim poklonima, tako o nekim otkupnim nagradama koje su tad postale, recimo, likovne kolonije Sićevo. Zatim postojale su naše velike industrije u gradu Nišu koje su nam pomagale, kao što je elektronska industrija, duvanska industrija. Zatim su postojale institucije kao što je Republička zajednica za kulturu, SIZ za kulturu, koji su otkupljivali slike za fundus galerije. Međutim, 90. godina, naravno, zbog opšte situacije u našoj zemlji, nije bilo, nažalost, otkupa dela i tako da smo se više popunjavali fond poklonima autora sa njihovih izložbi. Što se tiče individualnih poklona autora, tu smo takođe stvorili fond kvalitetan od umetnika kao što je, recimo, Ljubica Cuca Sokić, kao što je Radomir Damjanović Damjan, Petar Omčikus ili profesor recimo iz Japana, tačnije iz Tokija, Kenji Nagai. I zapravo trudili smo se da pri samom odabiru dela odlučuje o tome jedno stručno telo galerije, sastavljeno od kustosa galerije, tako da i tako i danas odlučujemo o delima koja ulaze u fond galerije. Danas naš fundus ukupno broji 1834 inventarnih jedinica koje su podeljene na pet zbirki. Zbirka savremenog slikarstva, zbirka savremene skulpture, zbirka, kao što sam rekla, crteža, grafika, radova na papiru, zatim zbirka likovnih umetnika Niša. Posebna je ta zbirka, jer smo se trudili kao zavičajna zbirka da objedinimo na jednom mestu likovne umetnike Niša, njihovo stvaralaštvo, dakle, da li je skulptura, crtež, grafika, slika, tako da imamo jednu celinu zaokruženu gde možemo da pratimo rad likovnih umetnika Niša. Zatim, naravno, nova zbirka jeste značajna, pogotovo u zadnje vreme, zbirka novih medija i fotografije, koja sve više, naravno, se popunjava, jer, prateći, naravno, najnovija zbivanja na likovnoj sceni u Srbiji. I tako da veći deo i tih naših otkupa upravo popunjava se u ovoj zbirci. Dakle, što se tiče samih dela, mogu da kažem da celokupan fundus galerije predstavlja jedan možda prikaz naše savremene likovne umetnosti kraja 20. i eto prve dve decenije 21. veka. Dakle, od dela, recimo, jednog Miodraga Protića iz 32. godine, preko Radomira Reljića, Miće Popovića, Ivana Tabakovića, Stojana Ćelića, pa sve do umetnika savremenih video radova jedne Anice Vučinić, recimo, jednog Zorana Naskovića, onda Žolta Kovača, Nikole Džafo, od Dušana Otaševića i Radoša Antonijevića, recimo. Dakle, trudimo se da
pratimo savremenu likovnu scenu u Srbiji, jer smo Galerija savremene likovne umetnosti, kao sama, što kaže taj naš naziv, a naše ambicije su da, naravno, jednoga dana prerastemo i u Muzej savremene likovne umetnosti, kada se za to stvore, naravno, uslovi. Galerija savremene likovne umetnosti Niš je ustanova muzejskog karaktera koja se bavi prikupljanjem, zaštitom, čuvanjem, proučavanjem i prezentacijom umetničkih dela. Obeležili smo 52 godine rada i postojanja u 2022. i te godišnjice su lepa prilika da sumiramo postignute rezultate, postavimo nove ciljeve i planove i ambiciozno počnemo sa njihovom realizacijom. Danas Galerija savremene likovne umetnosti Niš predstavlja ustanovu muzejskog karaktera koja priređuje izložbe domaće i strane umetnosti u Oficirskom domu, paviljonu u Tvrđavi i salonu 77, a takođe i izložbe renomiranih stvaralaca koji su živeli i radili tokom 20. veka. Organizatori smo likovne kolonije Sićevo, grafičke radionice i drugih vidova rezidencijalnih programa međunarodnog karaktera, zahvaljujući čemu se, kao i otkupima i poklonima umetnika, naš fond, odnosno zbirke slika, skulptura, grafika, crteža, novih medija, stalno uvećava. Priređivanjem izložbi u našoj, ali i drugim sredinama, nastojimo da u što većoj meri taj fond predstavimo javnosti, a digitalizacijom da ga trajno zaštitimo i učinimo dostupnim za proučavanje. Galerija je i mesto učenja. Inovativnim pristupom u radu sa publikom, osluškujući naravno njihove potrebe, ali i aktuelni trenutak, trudimo se da javnost, a posebno najmlađe, upoznamo sa tokovima savremene likovne umetnosti, kako u našoj sredini, tako i u svetu. Ustanova neguje saradnju sa kulturnim centrima, sa drugim ustanovama, kao i sa umetnicima iz inostranstva i na taj način populariše stvaralaštvo umetnika naše sredine, znači umetnika koji žive i rade van granica naše zemlje i afirmiše nišku i srpsku likovnu scenu u svetu. Tim galerije danas čini 18 zaposlenih koji stručnim i savjesnim radom, nesebičnim zalaganjem i primjenom aktuelnih muzejskih praksi nastavljaju misiju naših prethodnika, naših osnivača i stalno unapređuju rad galerije. Verujemo kao tim da smo pred ostvarenjem značajnog cilja, cilja koji je star koliko i naša ustanova, odnosno 52 godine, a to je formiranje stalne postavke savremene umetnosti. Galerija savremene likovne umetnosti Niš je od svog osnivanja do danas priredila 1353 izložbe, od toga 97 su izložbe strane umetnosti. To je zaista impozantan broj i po tome Niška galerija lider u poređenju sa srodnim ustanovama iz čitave Srbije. Svakako da je to bilo između ostalo omogućeno i činjenicom da je galerija od 82. imala dva izložbena prostora, to su paviljon u Tvrđavi i salon 77, a 94. dodeljen je i treći izložbeni prostor, to je pred svega nekadašnja Galerija Srbije, a od 2017. zgrada Oficirskog doma.
Vremenom kroz izložbeni prostor, izložbene prostore, priređeno je mnogo samostalnih i kolektivnih izložbi, izložbi domaće i strane umetnosti. Profilisao se sam godišnji izložbeni program, tako da njega čine uglavnom tradicionalne godišnje izložbe, autorske izložbe kustosa, izložbe po pozivu i dominantno izložbe koje odobri Umetnički savet po konkursu. Izuzev u periodu od 1992. do 1998. Niška galerija je uvek imala Umetnički savet. Možda je kuriozite da je prvi predsednik Umetničkog saveta bio akademik Ivan Tabaković. Kasnije članovi Umetničkog saveta bili su mnogi istaknuti umetnici i profesori sa različitih fakulteta umetnosti i kulturni poslanici iz Niša i drugih sredina. Pogled unazad na dosadašnju izložbenu aktivnost galerije svakako pruža mogućnost za izvođenje nekih globalnih zaključaka ili karakteristika. Pre svega, to je činjenica da je tokom 70. godina Niška galerija bila usmerena pre svega na praćenje srpske likovne umetnosti. U 80. galerija je bila deo jugoslovenske mreže galerija, tako da su mnoge izložbe realizovane u saradnji sa galerijama i muzejima, recimo iz Ljubljane, Zagreba, Varaždina, Velike Gorice, Tuzle, Sarajeva. U 90. opet zbog izmenjenih geopolitičkih odnosa, uslovljenih raspadom Jugoslavije, Niška galerija dominantno koncentrisana za srpsku, na srpsku umetnost sa akcentom na likovne umetnike koji žive i rade u Nišu ili regionu. A od 2000-ih opet u izmenjenim okolnostima sa postepenim otvaranjem zemlje prema svetu, galerija sve više prati i internacionalnu scenu. Tako je to, zahvaljujući tome, u Niškije su bile u prilici da u svom gradu vide recimo izložbe grafika Salvadora Dalija, Pabla Picassa, Henrija Matisa, Henrija Warhola. U saradnji sa Getty institutom rađene su izložbe Georgija Grossa i Bazelica, sve su to izuzetna imena svetske umetnosti 20. veka. Značajan je broj istaknutih srpskih umetnika koji su imali svoje samostalne izložbe u Nišu. Evo, možda da pomenemo te najstarije generacije, bili su to Peđa Milosavljević, Ljubica Cuca-Sokić, Ivan Tabaković, pa preko generacije Miće Popovića, Mladena Srbinovića, Miodraga Protića, Petra Omčikusa, Vlade Veličkovića i do svih potonjih i danas aktuelnih generacija umetnika. Ono što je konstantna vezana za izložbenu aktivnost je činjenica da se uvek nastoji da program bude na visokom kvalitetnom nivou, da podjednako prati različite medije u domenu likovnih umetnosti i da bude ažuran, odnosno da prati sva aktuelna zbivanja. Takođe, gotovo da se podjednaka pažnja posvećuje već eminentnim umetnicima i umetnicima mlađe generacije, a uvek u programu, u kreiranju godišnjih programa vodi se računa da budu zastupljeni umetnici koji žive i rade u Nišu. Činjenica je da je izložbeni program Niške galerije, naročito tokom poslednje decenije, visoko cenjeni u stručnim krugovima, o to između ostalo potvrđuju značajne nagrade. Niška galerija je jedan od dobitnika nagrade Muzeji za 10, koju dodeljuje Muzejsko društvo Srbije. Dobili smo to 2016. godine. Zatim, žiri Art magazina iz Novog Sada je 2018. godine proglasio naš izložbeni program za najbolji za tu godinu u Srbiji, a takođe za realizaciju samostalnih izložbi u Nišu dva istaknuta umetnika, Čedomir Vasić i Gabriel Glid, su dobili i Politikinu nagradu. To je nagrada koju ovaj naš najstari dnevni list zapravo dodeljuje umetnicima za najbolju izložbu u tekućoj godini. Važna stavka izložbene aktivnosti su zaista izložbe priređene u drugim sredinama. Tokom dosadašnjeg postojanja takvih izložbi je bilo više od 70, od toga 6 u inostranstvu, odnosno u susednim zemljama u Rumuniji, Bugarskoj i Crnoj Gori,
Nešto je bilo u gradovima bivše Jugoslavije, ali najviše i u brojnim gradovima po Srbiji. Uglavnom su to izložbe koje predstavljaju nišku likovnu scenu ili su to autorske izložbe kustosa bazirane na delima iz kolekcije Niške galerije. Izložbena aktivnost ujedno prati izdavačka aktivnost galerije, zapravo za svaku od svojih izložbi galerija priređuje štampa odgovarajući katalog. Osim toga, u okviru izdavačke delatnosti galerija je publikovala i više monografija, to su pre svega dve monografije o likovnoj koloniji Sićevo i jedna o samoj ustanovi koja je objavljena 2020. povodom obeležavanja 50-godišnjice postojanja i rada galerije. Tu su takođe i monografije o pojedinim niškim umetnicima, pre svega o Zorici Kostić, zatim o Vasiliju Perevalovu, Draganu Kostiću i Ljubješu Brkoviću, a u pripremi su i monografije za još trojicu niških likovnih umetnika. Dokumentacija se bavi svim aktivnostima koje galerija ima, najpre muzološku. Nastanak fonda zahteva i vođenje dokumentacije o svakom delu pojedinačno. To je najpre muzološki inventarni karton koji daje sve osnovne podatke o delu. Zatim inventarna knjiga muzejskih predmeta, a od nedavno galerija ima i autorski karton koji sadrži sve osnovne podatke o autoru. Sve se vodi ručno, a postoji kompjuterska obrada svih dokumentarnih knjiga. Danas galerija ima fond od 1834 inventarne jedinice koje se obrađuju po zbirkama od 770 autora. O svim delima koje izlaze iz fonda i iz depoa također se vodi dokumentacija. Da li se ona izdaju galerijama za izlaganje, da li samim autorima zbog njihovih izložbenih aktivnosti. Deo radova se izdaje gradskim ustanovama, a svake godine se radi provera stanja dela i popis. Galerija prati izložbenu aktivnost, naravno, do sad je priređeno oko 1350 izložbi. Svaka izložba ima izveštaj koji daje osnovne podatke, popis radova koji su izloženi preko najavnog teksta do bibliografije i broja posetilaca. Za svaku izložbu se naravno radi plakat, pozivnica, katalog, fotografije sa snimcima se također sve arhivira i čuva. Što se tiče izlagačko-informativne delatnosti, galerija ima hemeroteku od 1970. godine koja se zasniva na dnevnim listovima Narodne novine, Politika, Blic, U novije doba, Internet, stranice Sikult Portal, Art magazin Novi Sad, kao i sve niške televizije RTS. Kao matična institucija za likovne umetnike Niša, galerija vodi posebnu dokumentaciju u vidu autorskih dosijeja. Čuva se preko 300 plakata u našem fondu, a galerija posjeduje biblioteku koja sadrži preko 900 štampanih kataloga sa izložbi, oko 50 digitalnih kataloga koji su rađeni u periodu 2006-2011. godina i oko 450 knjiga, uglavnom monografskih izdanja. Galerija je od 2019. godine pristupila procesu digitalizacije koja je na nivou Srbije i uključene su sve ustanove koje se bave zaštitom kulturnih dobara. Koristi se informacioni sistem IMUS, kojim upravlja Istorijski muzej Srbije, a po programu je Ministarstva kulture i informisanja. Do sada je najobrađenija zbirka savremene skulpture, a sama digitalizacija galerije omogućava još veću transparentnost u radu. Thank you.
leto 1905. godine u selu Sićevu odigrava se prvi boravak prve jugoslovenske umetničke kolonije. Ovo umetničko udruženje činili su Nadežda Petrović i njeni hrvatski i slovenački kolege, koji je upoznaje na školovanju u ateljevu Antona Ažbea u Minhenu. Ambiciozna zamisao ove grupe modernih umetnika je formiranje autohtone jugoslovenske umetnosti koja bi sadržala elemente folklora, a opet bila konkurentna umetnosti tadašnjeg vremena. Realizaciju njihove zamisli prekida Prvi svetski rat, u kome Nadežda Petrović gubi svoj život. Međutim, ovi događaji trajno će mapirati Sićevo kao kulturnu tačku u našoj zemlji i sećanje na održavanje prve jugoslovenske kolonije tinjaće i dalje. Negde 60. godina sazreva ideja o tome da bi trebalo ponovo osnovati likovnu koloniju Sićevo u kojoj bi sada boravili aktuelni umetnici, koja bi negovala jugoslovenski karakter i koja ne bi imala neko stilsko ili medijsko opredeljenje. U radu ove manifestacije učešća su uzeli najznačajniji protagonisti domaće umetnosti i fond umetničkih dela ove manifestacije broji 88 radova u zbirkama Narodnog muzeja i oko 900 radova u zbirkama naše ustanove. Prvi umetnički savet likovne kolonije Sićevo formiran je već 66. godine. Značajnu godinu u njenoj istoriji čini 71. godina, kada sam Lazar Trifunović kao direktor ove ustanove oformljuje svoj saziv u kome učestvuju ne samo najznačajniji umetnici tog trenutka, nego i likovni kritičari. Zahvaljujući zaista velikoj tradiciji koju ova manifestacija ima, i danas se izuzetan broj kvalitetnih umetnika opredeljuje da pristane na naš poziv i boravi u Sićevu. Oni time uzimaju na sebe poklon jednog umetničkog dela koje će ući u određenu zbirku u našoj ustanovi koju mi imamo obavezu da trajno čuvamo, ali i prezentujemo javnosti. Izložbe likovne kolonije Sićevo u ovom ili onom izdanju realizovane su i u našoj sredini, ali i u nekim drugim sredinama. Time se nastavlja život radova koji dospeju u naše zbirke i publika sa njima može da komunicira. Galerija savremene likovne umetnosti Niš već više godina unazad organizuje sada već tradicionalnu grafičku radionicu u selu Sićevu. Na inicijativu za osnivanje radionice pored likovne kolonije koju već imamo već više od 5 decenija, došli smo na ideju tako što smo videli da na teritoriji Srbije ne postoji, zapravo postoje dve radionice sličnog karaktera u Smederevu i Centar za grafiku i vizualne istraživanja u Beogradu na Likovnoj akademiji. Mogu da kažem da je upravo akademija bila model koji smo pratili kada smo se vodili kako će izgledati grafička radionica u Sićevu. Prvenstveno nam je bilo važno da negujemo tu dugogodišnju tradiciju i negujemo stare tehnike kada je grafički list u pitanju, ali i pre svega i da radimo na popularizaciji ovih zaista značajnog, sada već veoma aktuelnog medija. Kroz grafičku radionicu u Sićevu boravilo je 90 umetnika, ne samo iz Srbije, Niša, nego i iz sveta, jer od 2008. godine, 2011. godine zapravo, grafička radionica dobija međunarodni karakter. Pa su tako umetnici već oformljeni i veoma angažovani na svetskoj sceni kada je grafika u pitanju, boravili u Sićevu ne samo iz, kažem, iz Srbije, već iz Meksika,
Sjedinjenih Američkih Država, Kanade, Belgije, Poljske, Italije, Bugarske, Makedonije. I zahvaljujući grafičkoj radionici naš fond se svake godine uvećavao, pa tako broji sada već oko 200 grafičkih listova. Ono što je takođe veoma interesantno i veoma značajno za našu kuću jeste da pored toga što negujemo taj grafički list, kažem, taj fond je raznolik jer u sebi sadrži veliki raspon, zapravo širok raspon svih grafičkih tehnika koje su trenutno aktuelne na likovnoj sceni uopšte. Moram da dodam da smo 2020. godinu iskoristili za opremanje grafičke radionice i te godine smo kupili još jednu presu, tako da sada u Sićevu umetnici mogu raditi pored prese za duboku štampu, zapravo sve tipove duboke štampe, mogu raditi i na presi za sito štampu. Velika podrška grada, Niškog grafičkog kruga, umetnika iz Niša, iz cele Srbije, kao i Ministarstva za kulturu, daju nam vetar u leđa i smatramo da smo na dobrom putu kada je u pitanju grafička radionica. Nalazim smo se u kući starih zanata, ulica Kosovke Devojke 6A na opštini Pantelej. Inače, ja sam Ljubinka Stanišić, predsednik udruženja Aktiv žena Niša, koja ove prostorije, zahvaljujući opštini Pantelej, koristi za svoje delatnosti. I osnovni cilj udruženja jeste očuvanje tradicije u svim segmentima. Očuvanje tradicionalnih kulturnih vrednosti, starih zanata, nacionalne kuhinje, običaja i folklora. Udruženje okuplja oko 50 članova koji se bave veštinama starih zanata. Uh,
Šta reći o starim zanatima? Mali broj tih starih zanata još uvek u funkciji postoji, a mi kao ljubitelji tih veština pokušavamo da što duže oni opstanu, da generacijama koje dolaze prikažemo ono što mi znamo da bi na neki način tu našu tradiciju i sačuvali. U udruženju obično žene međusobno, članice udruženja međusobno sarađuju, razmenjuju svoje iskustva vezano za veštine starih zanata ili eventualno za spremanje domaće nacionalne kuhinje, zimnice. Učestvuju na mnogim takmičenjima i nosioci su velikog broja nagrada. Među članicama imamo žene koje na pojedinim takmičenjima su i jedne od najboljih. Što se tiče starih zanata, ja kao osoba koja izuzetno voli rukotvorine, bavim se nekih pa 40-ak i više godina izradom raznih predmeta, primenom veština starih zanata, u zadnje vreme me je privukala lepota terzijskog zanata. Terzijski zanat predstavlja krojenje, šivenje i ukrašavanje gradske narodne nošnje. U okviru terzijskog zanata izdvajaju se čohardžijski, kaftanski i abadžijski zanat. Čohardžijski zanat je u stvari izrada haljina, odnosno odevnih predmeta od čoje ukrašavane, koji su bili ukrašavani srmom ili svilinim bućmom. Kaftanđijski zanat je zanat koji je najviše i najduže se izgleda zadržao na jugu Srbije, to je Kosovo i Metohija. Izrada kaftana, da bi približili gledalcima, to je dugačak prsluk koji je ukrašavan srmom, ornamentima koji su u početku bili geometrijski pravilni, a kasnije je to korišćeni su ornamenti biljaka tipa lala, ruža, mak, kako se zove, žito. Što se tiče abadžijskog zanata, to je u stvari proisteklo, jer došlo je do tog odvajanja da je terzijski zanat postao zanat za izradu gradske narodne nošnje, a abadžijski zanat za izradu nošnje seoskog stanovništva, jer je rađena nošnja od grubog platna koje su same domaćice tkale. Sam proces terzijskog zanata sastoji se u sledećem. Majstor na platnu iscrtava model koji želi da radi, kroji ga, zatim sapunom iscrtava motiv koji će da veze. Radi lepšeg izgleda lica, na naličju se postavlja hartija preko koje se veze i automatski sam oblik odeće dobija sasvim drugačiju formu. Posle toga pristupa vezu srmom, a što se tiče završetka, onda se taj rad pegla i na kraju se prišiva postava sa unutrašnje strane. Motivi su izuzetno lepi i ta lepota je mene tako privukla, ne samo mene, čitala sam da mnogi svetski i domaći modni kreatori su oduševljeni tim radom. U okviru tog terzijskog zanata bih spomenula da je došlo do izdvajanja i majstora srmadžije, koji se specijalizovao da samo srmom, koja može biti srebrna ili zlatna, izrađuje te predmete i poznavao je kao majstor sve vidove i sve oblike izrade tih elemenata, a naravno ispod njega tu su postojale kalfe koje su samo jedan određeni broj tih elemenata izrađivale. Materijali koji se koristili kod terzijskog zanata su prvenstveno kadifa, atlas, čoja, pliš. Za razliku od abadžije koji je koristio platno iz domaće proizvodnje, terzije su nabavljale svoj materijal, repromaterijal za izradu iz Austrije, dok se srma, šljokice i svi ti elementi za ukrašavanje nabavljali iz Carigrada.
modernizacijom u svetu polako je počelo i evropski način odevanja da pristiže u našu teritoriju, tako da polako su Terezije počele da izumiru. Nešto duže su se zadržale na jugu Srbije, a normalno sve što je bilo severnije je poprimalo evropski način odevanja. Inače sam ljubitelj svih rukotvorina, između ostalog tu je i vez. Vratimo se u neku prošlu, neki 18. i 19. vek, kada je došlo do izdvajanja zlatoveza i, da ga nazovem, domaća radinost, odnosno vez koncem u boji. Zlatovez je prvenstveno korišćen, i to su radile monahinje po manastirima, za ukrašavanje odeće sveštenih lica ili predmeta koja su služila za bogosluženje. Tako da tu u ovom našim prostorima možete videti, tako ja ga nazivam, primenjeni zlatovez, koji je u to vreme korišćen. Postojale su žene koje su bile majstorice za to, koje su na dvorovima izrađivale odeću naših vladara. Istovremeno se izdvojio klasičan zlatovez koji može da bude zlatovez iz cela i zlatovez preko kartona. Šta znači zlatovez iz cela? Zlatnom niti, koja je stizala normalno iz Turske, su vezli i gore i dole materijal. A zlatovez preko kartona sastojao se u tome da zlatna nit je išla samo sa gornje strane, preko kartona elementi zaberete, na tom elementu zalepite karton i onda preko njega vodite zlatnom niti, a odozdo se koristi konac iste one boje kao što i platno na kome vi vezete, i tako se prečvršćivao za podlogu. Moram da, ne da se vratim, ali da kažem da svi ti predmeti, kao na primjer ti terzijski radovi, prsluci, kaftani, odeća pojedinih naših bogataša, moram da kažem, nije se prala baš iz tog razloga što se radilo preko novine koja je davala čvrstinu i lep oblik odevnom predmetu, jer u ono vreme nije bilo ovih materijala koje sada mi koristimo za oblikovanje odevnog predmeta. Što se tiče samog veza, tu imamo podelu na vez po broju i vez po šemi. Da bi jedan odevni ili upotrebni predmet mogao da se veze, moralo je najpre da se ta šema prenese na platno. Tako su i iznikli ili potekli i trukeri, majstori, koji su one elemente koje je mušterija htela prenosile na platno. Jedan od starih zanata koji je prvenstveno bio zastupljen među siromašnim stanovništvom, jer u to vreme zlatovez je bio namenjen bogatašima, a ovaj domaći vez, šareni vez, je bio namenjen siromašnom stanovništvu. Sam čin drukeraja sastojao se u tome da se na posebnom papiru nacrta motiv koji želite, izvrši njegova priprema, postavlja na platno i specijalnom pastom premazuje preko tog papira koji na platnu ostavlja šemu. To je dugotrajnija šema, za razliku od toga kada sami crtate olovkom, jer može da se izbriše. Tako je nastao drukeraj koji, eto, vrlo malo žena, mislim, da se bavi time. Ima nekog tu nasledstva, nekih priča da je to nekad bilo i sa kašikom. Protrljate kroz kosu, pa onda preko motiva koji već ispod stavite platno, pa trljate. Ali opet je to nešto što je bilo više za ličnu upotrebu.
ima ih tu puno, svakojakih radova. Sve što se radi od tih zanata, sve radi, apsolutno sve. A zavisi ko je kad. Inače sam članica jedno 10 godina ovde, baš zbog tog druženja, zbog rada. I imam taj neki takmičarski duh koji me tera da se družim i da se bavim time. Inače se bavim od ranog detinjstva, vezom, pletenjem, tako to, još kad sam bila mala. Tako da sam sve to usavršavala i baš sam se usavršila što se tiče i veza i pletenja i heklanja i svih odevnih predmeta i tako dalje. Najviše volim da vezem, zbog toga što su to razni motivi, to je cveće neko svih mogućih cvetova na stolnjacima koje sam primenila. Ja to sa oduševljenjem radim. Jer svaki rad koji se uradi, to je jedno delo koje ostaje za ceo život. Ja se više puta smijem i kažem, to je rad za život posle smrti, jer ne možeš da te nema. Kad si sve uradio i u kući sve što se pogleda, tu si, imate. I to te povlači sad. I radiš nešto i to se toliko nagomila, a vrlo teško ide u prodaju. Jer, pazite, nije to vez kao vez, samo vez. To su kategorije vezova. Imate slikarski, imate umetnički, imate tradicionalni, narodni, imate kraljevski vez. Nije to samo vez, pa kažu vez. Razumete, ko se razume? Tako da sve radim i volim da radim. Slikarski rad je najteži i najsporije se radi što je tankim koncem se radi. Ali da je najlepši je, tu nema šta, to je kao slika u boji, to prosto se ne vidi da je to vez. Ali mnogi ne znaju da razgraniče vez od vez, nego vide vez. Tako da on je najteži da se radi, ali ja volim da ga radim. To se radi jako tankim koncem i slika bude sasvim drugačija u odnosu na ove druge vezove. To volim da radim, volim da prsluke, odevne predmete da radim po endless, imam i puno. Hvala Bogu imam i za kog da ih radim, to se ne može ni da proda, to toliko je vredno da ne može da se proda. Dok su mali, oni bi se kao bavili, pa ih nešto zanima, pa kako ovo, kako ono, kako odrastu, to više gotovo, ne interesuje ih. A pravo da vam kažem, ja sam toliko toga uradila da moja pokolenja ne trebaju da rade. To sve ostaje, to traje godinama, to se zaboravi kad si uradio. Tako da mi nije nešto ni bitno da li hoće ili neće da rade. I snaja, i ćerka, i unuke, i sve to, nemaju ni potrebe. Jer to će sve, toliko je puno svega, da to nije normalno, prevaziđeno. I heklanje, i vez, i sve što postoji. Ormari su puni i tako, to će da ostane tako.
Što se tiče starih zanata, za stare zanate stvarno treba puno ljubavi. Mladi jesu zainteresovani. U ovim prostorijama u kojima se trenutno nalazimo ima toliko tih starih predmeta izrađenih veštinama starih zanata i vole, dođu, pogledaju. Pojedine mlade osobe su i znatiželjne pa žele i da nauče. Ali, iskreno rečeno, nekada se to radila sprema, devojke su pravile svoju spremu za udaju. To su bili upotrebni predmeti od jastučnica, jastuka, krevetskih čaršafa, kuvarica, miljeja. Međutim, danas mlade ne interesuje ta vrsta izrade i ti upotrebni predmeti. Njih interesuje i vole da te motive nose na sebi, što bi ja rekla. Znači da obuku košulju koja je vežena starim motivima, haljinu ili pak neki odevni predmet koji je urađen tehnikom čipkarstva, to je znači heklanjem. Tu su šeširi, rukavice, haljine, ne znam, tunike. Zatim vole da ponesu prsluke koji su rađeni, na primjer, tehnikom poentlasa. To nije zanat koji odavde potiče. To je došlo iz Rumunije, ali je vrlo lep i žene su ga, barem iz našeg udruženja, vrlo rado prihvatile i izrađuju te predmete. Izuzetno lepi prsluci. Tako da, šta reći o starim zanatima? Vrlo je teško opstati u ovim uslovima, baviti se starim zanatom. Iz razloga što repromaterijal je izuzetno skup. On ga kupuje, sam rad iziskuje mnogo vremena, mnogo truda, mnogo ljubavi uloženo u to i na kraju kad dobijete gotov proizvod, vi ne možete da ga prodate po nekoj realnoj ceni. Uvek to bude nešto mnogo manje, mnogo jeftinije, tako da mislim što se tiče domaće radinosti kao starog zanata, vrlo teško. Mislim, opstaje jedino individualno među porodicama gde neko voli da ponese pleten džemper ili vezen košulju, ali vrlo teško se kupuje na tržištu. Tkanje je nešto što mislim da je izuzetno lepo, kvalitetno, ali nekako nema, mladi nemaju osjećaja da je to dobro, da to treba da ponesu, jer to se sve radi od prirodnih materijala. Tako da, šta na kraju reći? Lepo je baviti se starim zanatima, ali od njih vi ne možete da živite, jer obaveze prema državi su izuzetno velike. Za nešto, kad uradite, vi ne možete u toku meseca da zaradite toliko da pokrijete sve obaveze koje imate. Znači, i ako uspete nešto da prodate, to što prodate ide na obaveze prema državi, a vi ostajete bez nekog finansijskog dela koji vama treba lično za življenje. Voleti ovako nešto, treba stvarno puno ljubavi i svakome bi preporučila ko se bavi ovim zanatom, bilo kojom veštinom starih zanata, da samo ide napred, jer mnogo veće je zadovoljstvo kad vaš predmet koji ste vi svojim sobstvenim rukama uradili nađe se na nekome ko je to obukao i poneo i srce vam je puno. Znači, čak i ako niste postigli cenu koja vam je realna, koja vam nešto znači, ipak to neko unutrašnje zadovoljstvo je mnogo veće.
Ja sam Dragan Anđelović, rodom sam iz sela Belotinca, opština Doljevac, pored Niša. Na zanat sam došao 1991. godine. Išao sam u osnovnu školu Belotinac, srednju školu Filip Kljajić, znači takozvana džamija. Na zanat sam, kao što rekao, došao 1991. godine kod sada pokojnog majstora Hranislava Sarača, rodom iz Šajinovac. Kod njega sam bio nekih 5 godina na zanat. Zanat sam izučio u najteže vreme, odnosno u ratno stanje. To je bilo od 1991. do 1995. godine. Ovim poslom sam zavoleo da se bavim od neke 14-15 godine. Tu se javila velika ljubav prema životinjama, prema konjima, prema kerovima, prema fudbalskoj lopti koju sam u to vreme trenirao fudbal, igrao i imao sam želju da znam da ukrpim fudbalsku loptu. Što mi se na kraju i ostvarila želja. Igrom slučaja komšija me doveo kod majstora, tad u to vreme mi je pričao da te ja vodim da budeš sarač, što ja nisam ni znao, što ne sumnjam da mnogi ljudi i sad ne znaju šta je sarač. Sarač se bavi konkretno izradom konjskog pribora, izradom ulara za goveda, izradom kaiševa za pantalone, izradom okovratnika raznih za pse, izradom futrola za raznih pištolja, izrada lovačkog pribora, znači sve što ispada što je kožno i to, time se bavi sarač. Kad me doveo komšija tu, prvi radni dan sam sedao na jednu takozvanu koklicu. Tu pored radnje, u radnji pored vrata, bilo je lepo vreme, letnje, otvorena vrata. Ja sam sedao tu, odnosno kad sedim, kad stojim, kao spomenik. Znači, nisam reč izgovarao, majstor mi je rekao tad da danas mi je posao samo da pratim ko dolazi, ko ulazi, kakvi ljudi dolaze, kakvo je njegovo ponašanje prema mušterijama i da to moram da primenim kad budem i ja nekad majstor bio samostalni. Znači, tu sam bio, to se završio se prvi radni dan, taj kako se završio, znači ništa nisam radio. Sutra dan sam došao, onda je tad moralo da se pometla ispred radnju, da se pometla u radnju, da se kad majstor dođe da mu se skuva kafa. Pa natano, klasično, učenik, ništa ne znaš, ne smeš da se ponašaš, kajem što bio sam tad, u 17. godini sam došao, 17 godine sam došao ovde i morao se majstor ispoštuje, majstor bio svetinja tad u to vreme, znači kad on kaže to, to je, nema prigovor, nema reč, nema mogu, nema ne mogu, odmuz imaš, radiš, ćutiš i to je to. Drugi radni dan mi je dao šilo. To je ova latka.
dao mi je šilo, dao mi je parče kože, kao na primjer sad, parče kože, reslo, to se ubaci ovde. I onda majstor mi je tu obeležio linijom, raj cirklominom, i onda sam ja tu sedeo i bušio sam samo rupe. Znači, objasnio mi je da na isti razmah, na isto rastojanje, u isti položaj da držim šilo i da krenem da šijem. Da bušim samo rupe, znači tog dana sam samo rupe bušio. Pošto sam ja izraziti levoruk, što naš narod kaže levak, nisam levak nego sam levoruk, meni bilo mnogo teško da prihvatim šilu u desnu ruku, sve sam te u levu, ali u zanatstvu ne može kako ti hoćeš, nego kako se diriguje. I onda sam tu imao mali problem da naučim da bušim tačne rupe, dobre rupe, onakve kakve on zamišlja, odnosno kakve treba, da ih bušim desnom rukom. I to sam radeo nekih nedelju dana, samo sam bušio rupe. Znači, nit mi je dao iglu, nit mi je dao konac, ništa. Znači, samo sam rupe bušio da bi uvežbao ruku nedelju dana, što u to vreme ja nisam smatrao da on toliko ima živci da me ispoštuje, da hoće da napravi nešto od mene. Sledeće nedelje, kad sam došao na posao, znači, već sam dobio konci koji su se voštili nekad. To izgleda ovako. Znači, konci su bili, kanac se zvao konac i onda se to moralo vošti tako. Konac se voštio da bi moglo lakše da prolazi kroz one rupe koje sam ja nekad bušio pre nedelju dana. I dao mi je da voštim konce drugog dana, odnosno sledeće nedelje. Pa me onda učio da udenem iglu u konac. I sve tako redom. I svaki dan. U to vreme, kažem, su se radile futrole, ratno stanje je bilo ono, Bosna, Hrvatska, Slovenija, vrlo nezgodno. Majstor pravi futrole, ja gledam, on ništa mi ne priča. Dolaze ljudi sa razno razna oružija. Mislim, radnja je registrovana za to, bila uvek i dan danas je. Ja gledam samo, radim. I tako sam ja, krišom sam gledao kako on pravi, kako on radi, kako on kroji. Posle neki mesec dana tek mi je dao prvi put, kad je uvideo da već imam šmek za šiće, kad već imam, dao mi je nešto da prišijem kao za... Znači, preventivno smo šili okovratnike, ovako velike okovratnike za pse, duple, duplirane za šrplnice, za rotfajlere. I onda je vreme prolazilo. Tek nekih posle godinu dana mi je dao prvi put da uradim futrolu za pištolj, za nož, kad napravimo nožnicu. Neko je zove nožnica, neko je zove na razno razne načine, ali se generalno to zove futrola za nož. Neko navlaka, šta ja znam. Svako ima svoj izgovor. I prvu futrolu sam napravio posle godinu dana mog radnog iskustva. Bilo kad sam došao, kaže majstor, za prevoz dobiješ da odeš kući i da dođeš. Za ručak jedeš kad jedem ja, kad ne jedem ja, nema jedeš ni ti. Mlad sam bio, šta, malte ne, nisam ni čuo šta je rekao. Kod njega, kažem, sam bio 5 godine. Za te 5 godine sam postao majstor, što smatram da sam dobar majstor,
I na kraju završetka mog rada, moj sada pokojni majstor mi je priznao da sam i bolji majstor od njega. Kod njega sam počeo da radim posle neke 10 godina. Znači, kod njega nisam imao radni staž, nisam imao ništa, nisam bio prijavljen. U klasika učiš zanat i to je to, nema šta, ne smeš ništa da pitaš. Onda sam prestao s ovim poslom, bavio sam se nečim drugim, jedno 7-8 godine, ali smo bili u kontaktu, šta mu treba da mu se pomogne, kad je bila gužva, ja dođem, pomognem, odradim mu, on da mi neku paru tad, posle toga, znači posle zanata, kad mu je bilo vruće, ono, on me zovne, ja dođem, odradimo, plati si mi čovek. I tad nisam insistirao koliko da mi plati, koliko on smatra, on mi plati i to. I igrom slučaja, moj majstor je bio srčani bolesnik. Posle mesec dana ja odem kod njega, zovem njegovu suprugu, javlja se, ja bih rekao da vidim majstora, jer ipak sam ja proveo s njim toliko godine, kažem, tu sam od 91. pa nadalje, znači u ovom poslu. I odem kod njega u stan, on plače. Došao si, Draganče, ja kažem, da, došao sam. Ja znam, kaže, da sam bio loš, ali sam bio i dobar. Ja kažem, da nisi bio dobar, ne bi ni došao. I onda smo tu počeli da pričamo. Ključ je svo vreme bio, i kad nisam radeo u tih 7-8 godina kod njega, ključ je svo vreme bio kod mene od radnje. Nikad ga nisam upotrebio da dođem bez njegovo znanje. I onda sam krenuo, kod njega sam, njegova supruga me prihvatila kao majstora njihovog. Bio sam tu nekih 2,5 meseca kod njih, kao majstor. Igrom slučajeva, oni su hteli da odjave radnju, jer majstoru je bilo sve lošije i lošije. Nije oporavio se nešto od toga, ali više nije bio za posao i oni su hteli da odjave radnju. Onda sam ja sam otvorio radnju, znači na moje ime, samostalno 2010. godine. I evo 2010. godine samostalno radim. Radim koliko ima posao. Znači, sve što ima posao, ja radim. Kad nema posao, radim nešto drugo. Završavam u radnju. Da, imam sad prioritet je da ima okovratnik za pse to, da ima kajš dobar za pantalone, kvalitetan. Popravka fudbala. Na današnje vreme se to svodi na to. Popravka kofera. Šta ja znam, svašta nešto. Ukrpi se neki ranac i eto, na taj način ova radnja opstaje. Po mom znanju, ja mislim da sam ja jedini majstor u Južnu Srbiju. Registrovani. Možda neko radi na crno, ne znam, nisam čuo njegov problem, ako takav postoji, ali jedina registrovana radnja u Južnu Srbiju je ova. Što se tiče posla za radnju, najviše je bilo posla u to loše vreme, u to ratno stanje, jer ljudi su se snabdevali raznim futrolama. Znači, za Sarača je bilo u to vreme dobro. Mislim, u globalu nije bilo dobro za nikog, ali za Sarača je bilo u to vreme dobro. Bilo je dobro dok su po selo se držala stoka, dok su bile krave, konji, pa seljak, amovi se prave, popravljaju se amovi, uzda, svašta nešto, kajasi, dizgini. Znači, bilo je bolje u ono vreme, kako da vam kažem, 90-ih godina, dok su još ljudi držali stoku. Sad više neko ništa. Znači, eto, u mom selu ima 2 konja, 3. To je to. Selo ima 500 kuće. A 3 konja se drže, ja ne znam da li ima neko da drži 5 krave. Sad je samo na... ispada da radnja radi od danas do sutra. Znači, da ima... Ovde ja... Nemam nešto da kažem da zaradim, ali nisam dužan nikom. Radnja radi da bi... ispada za moj radni staž i za dažbine koje su...
tekuće. Kod sarača najteže da se uradi konjski am. Konjski am da se odradi tu, tu treba 15 dana da se to napravi. Sve se radi ručno, sve se šije ručno. To bi trebalo, znači, to bi trebalo, am bi trebalo da bude gotov za nekih 7-8 dana, ali da rade dva majstora. Jedan samo da kroji, jedan samo da šije. Što znači, ja sad sam kad bi pravio, ne bi to mogao da napravim ispod 15-16 dana. Znači, sve se radi ručno. Znači, ručno šiće. Zanimljivo, recimo, da se napravi povodnik za, upleteni povodnik za kerat. Znači, to mnogo zanimljivo. To se radi iz četiri kata kože, plete se ručno. To je zanimljivo. Zanimljivo da se... Ovaj posao u suštini je zanimljiv. Zanimljiv iz razloga zato što ne radite nikad sve jedno isto. Uvek nešto novo, uvek nešto drugo. Ovaj traži, recimo, oko vratnik, onaj traži, hoću kajš za pantalone da mi prošiješ ručno, onaj kaže, hoću ranac da mi ukrpiš, znači, sve su to različite stvari i zbog toga je interesantan. Znači, kad bi neko uzeo, recimo, samo jednu stvar da radi, pa dosadi, ali, znači, ovde kod mene što mi kažemo majstori šareno. Niko nije došao da se interesuje ovo što radim, a ja imam sina koji sad pohađa prvu godinu srednje škole, pa tako kad je u luft, on svrati kod mene ili pre škole dok ne počne čas ili posle škole ili u među, pošto mu je škola blizu tu u centru, i on svrati tako kod mene, pa gleda kako ja radim, gleda kad ima posao, gleda šta radim. Interesuje ga, ne mogu da kažem da ga interesuje onoliko koliko mene, ali ga interesuje šta sam sad uradio, koja ti je to alatka, šta sad radiš, kakav je ovaj čovek što je bio, a evo ga ovaj čeka ispred vrata, da li će kupi nešto, šta ti misliš, ćale? I ima smisao za to, ali još mi nije pokazao da bi mogao da se bavi ovim poslom, jer ovim poslom nikad majstor ne može da bude gazda, ali neće da duguje nikom. Thank you.
otac je 1964. godine otvorio ovu radnju. Nije ona bila na ovoj lokaciji, nego dole, blizu Božidarađije ulice. Kad je napravio kuću ovde, prebacio je radnju na ovoj lokaciji. Trenutno je najstarija radnja u Nišu. Nisam ja planirao da se bavim ovim poslom, ali malo po malo i sednem i zaintrigira me i uđe u krv. Uđe u krvi, tako da nam nastavim. Kao mali, nosnom sam bio u radnji tu. Skupljao sam one otpatke od pendžeta, spajao. Nikad mi nije on nešto da radim ovaj posao. Nikad mi nije ni terao, nikad ništa nije ni pokazivao. Ali kad sam porastao malo, onda sam jednu smenu dežura u radnji. To su 4-5 sati i onda ti krene da ti bude dosadno. I uzmem jedne flekne, samo od onoga što sam gledao, nije sad da mi on nešto pokaže i ja napravim flekne. Dođe on, pogleda, korektno. Ja se tu oduševim, pa jedne, pa druge, pa treće, pa onda pendžeta, pa rajfešlusi i tako je to krenulo. Flekna je na cipeli ovaj deo. To je flekna. Pendžeta je ovaj deo ovde. Ovako. To kad ide. To je pendžeta, ovo je flekna. Ovde smo već stavili ovu fleknu. Ovde je tabanica isto propala. To ćemo da rešimo ovim konitom. Jedan sloj lepka sam već stavio, sad ide još jedan. Još jedan. I jedna i druga strana se maže, taj konit. On izgleda kao papir, a u stvari nije, jer je vodootporan i ne raspada se u dodiru sa vlagom. I ja to odmah stavljam da bi se lepak izjednačio. Izjednačio sve i onda sačekamo nekih 10-15 minuta da se to lepo uhvati. I vraćamo onda ulošak. Sad ćemo da obradimo ovu fleknu. Na ovom modelu cipala, to jest sandala, može da se odradi kompletan đon. Da se ispendžetira kompletan đon. Ujedno sve da bude. To je obrađeno. Ova, idemo drugu. Ovaj posao evoluira kao i svi poslovi. Menja se. Menja se iz godine u godinu. Iz razloga što mnogo modela novih cipela ima, menja se i posao. I zbog toga i nije ni dosadan. Ima velikih prepravki. U jednom periodu smo mislili da će da nestane ovaj posao.
Međutim, ove zadnje generacije, iznenađujuće, mnogo vode računa o svojoj obući. Mnogo vode računa o svojoj obući i dođu na konsultaciju da li može nešto da se prepravi, da li može da se doda, da se zaštiti. Nije bukvalno samo krpljenje, nego je čista kozmetika. Najosnovniji posao. Flekna, penđeta, jo. Međutim, ima na patikama se, recimo, strada ovaj lub. Može da se reši menjanjem kompletnog ovog dela ili, recimo, ubacivanjem kožica. Menja se, recimo, platno na patikama. Vazdušni đonovi se pune silikonom. Kako se pojavila obuća sa špicem, posle godinu dana, ta moda je prošla, evo onda imaju mušterije zahtev da se taj špic skrati. U prvom trenutku sam je bio jedan model za skraćivanje, posle se pojavio i drugi. Prvo je bilo da se zaobli, pa je onda ponovo da se napravi špic samo manji. Menjuju se štikle, ima dosta zahteva i za skraćivanje sare. Sara je ovaj deo na čizmi. Sara je ovaj deo na čizmi. Kad ženi dosadi duža čizma, onda se krati po zahtevu. Na ovim čizmama se recimo menja rajfešlus komplet. Onda se farba, one će da budu u tamnoj boji, ovako je otprilike. I dosta je zanimljivo, nije dosadan posao. Nije dosadan posao, tipa uđeš u radnju i samo radiš flekne, to posle nekog vremena. Do sad, dosta je izazovan i mislim da će da traje. Dok god se nose cipele, bit će i obućarsko zanat. Desilo se jedno da sam komšiji tu, slične ovakve sandale, ušivao sa strane. Ali je poenta zato što su sandale. I onda dođe on u šijima, to sve lepo zalepim. I on meni kaže, jel će da puštaju vodu? Ma rekao, pa sandala mora da puštaju. Pa ne, ali ako slučajno na neki pljusak i ovo, pa kažem, naravno da će da pušta. Pa ne, ali ja bih voleo da ona ne pušta. Rekao, dobro, neće da pušta i ovo.
on ode kući i bukvalno uključi česmu i na ovim rupicama, to je naravno kad se to probuši, prolazila voda, dolazi reklamirani čovek, pošto je mu sandale vode. Ranije je mnogo cenjeniji bio, jer je obuća mnogo skupa bila. Ti nisi mogao cipelu da kupiš ispod 150 maraka. Bilo je 150 maraka, pa naviše. Kako se pojavili Kinezi, tako je obuća pojeftinila. Po neku obuću koju donesu da popravimo, ne može ošte da se popravi, jer je nemoguće. Materijali su loši. A što se tiče, u zadnje vreme se pojavljuje malo i kvalitetnije obuće. Malo i kvalitetnije obuće, tu čovjek kad dođe da uloži, tu može i da se zaradi. Ako se nešto ne desi, biće problem, jer preovladavaju patike i mi bukvalno sad živimo od popravke patika. Obuća se retko da se popravlja, mislim cipela, čizma, popravlja se, ali kažem, za jednokratnu upotrebu. Onaj čovjek ko kupi kvalitetnu obuću, on će naravno da je održava. To nije, kažu ljudi, krpeš, to nije krpeš. Ako ti kupiš kvalitetnu čizmicu, fleknica na svim čizmicama je plastična, najobičnija plastika. Nekom smeta što lupka, dođe zamenio, nekom se kliza, on dođe, ko vodi račun u obući, on dođe to zaštiti i mi, ni oni nemaju problema. I mi nemamo problema što se egzistencije tiče. Ako neko reši da radi taj posao, mora da ga voli. Tu nema priče. Desi se nekad, ja uđem i onda ti dosadi, umoriš se, i onda uzmeš kao, ajde još jedan par obuće da napraviš. Ne možeš da ga napraviš. Neće.
neće jednostavno jer se ne posvetiš tom i neće, ne može. Onda ga ostaviš, posle čekaš sljedeći dan i odradiš. Znači, posao mora da se voli bilo koji, bilo koji. Ali si ovako sam svoj gazda. Poruka mladima da se opredele da li to bio bučarski posao, bilo koji zanat, ali možeš da se organizuješ sam i nisi ničiji rob. Ja sam od malena u očevoj radionici, koja ni njemu nije bila struka. Sve vreme ja sam išao u nekom drugom pravcu, školovao se, završio ekonomski fakultet, mislio da ću da se bavim nekom ekonomijom, da će doći neko bolje vreme, a da ovo bude neki hobi, nešto usputno. Međutim, kako su godine prolazile, vremena se menjuju, ali nažalost, po mom mišljenju na gore, tako da nisam se ostvario u toj profesiji za koju sam se školovao. Danas i nema više, pokušavao sam da nađem, da imam i zvanično za stolare da završim i onda taj smer je ugašen zato što ne postoji interesovanje. Tako znači, ili postoje stari majstori stolari koji su završili neke škole ili su svi ostali iz nekih drugih profesija koji su se ili nasledili mašine ili zavoleli drvo na neki način i onda krenuli da se bave stolarijom, inače zvanično kao stolar. Tako da mnoge stvari koje se rade nemaju tu podlogu, to obrazovanje koje je vrlo bitno za obradu drva. To je tu ima mnogo, mnogo treba da se uči oko samog drveta, oko tehnika obrade. To nije tako jednostavno. Da bi taj proizvod koji se napravio trajao kao što su trajali ovi proizvodi starih majstora. Sad sve ide nekako na brzinu, ali i kratkog je veka i onda se pravo, da ti kažem, i ljudi se razočaraju u to i kažem, a neću više drvo, evo ovo mi sve se iskrivilo, popucalo, šta ja znam, zato što nije određeno po tim, da kažem, smernicama koje je za tebe ostalo. Sad je sve nešto ubrzano, a tad je bilo za jedan najprostiji prozor,
zna se priprema materijala, pa se on nagrubo iskroji, pa to stoji u radionici, dok se radi drugo, da se on smiri taj materijal, pa tek se onda pravi ovaj, taj prozor i tako, oni su dugo trajali. A sad ljudi izbjegavaju te drvene. Mislim, ima, postoje sad vrhunski ovaj, velike preduzeće koje prave te vrhunske drvene. Ovaj, pa ko ima para, on se ovaj, priušti sebi to drvo, aluminijum. Ali obično pravo drvo ovaj, izbjegavaju da, ljudi. Možda i zato što su lenje. Drvo traži i negu i zaštitu. S vremena na vremen je plastika pusti dok traje i onda menjamo drugim neko. A mi sve danas sve nemamo vremena da to, ko će sad tu na 3 godine da ja ponovo šmirgam, ponovo da štitim i ovo. Krenuo sam posle završetka vojske, to jest škole rezervnih oficira, da se bavim duborezom. Ali morale su i tada se poklope neke kockice. Upoznao sam neke ljude koji su se time bavili i od Jedare su se pojavile 3 čoveka koji se bave tim i sličnim ovaj, zanimanjem. I onda sam ja video to iz prve ruke. Pitanje je da li bi ja počeo da se bavim, da nikog nisam upoznao i da nisam video ja izbliza kako to izgleda. I onda sam krenuo ja da radim neki skulpturni nameštaj, neki duborez koji sad rade i CNC mašine i svi ovi ostali. Ali onda sam vremenom prešao na, pošto sam imao mnogo ideja, prešao sam na, da kažem, na umetničke radove. U početku sam teo da to bude, kao što sam rekao, skulpturni nameštaj, da bude i korisno i da bude skulptura. Ali onda su došli pozivi za neke izložbe. I onda je to bilo stvarno teško da se to transportuje. To su bili stolovi od po 3 metra, ogledala visine 2 metra i onda to nije moglo tako lako da se transportuje. I onda imamo neku zajedničku izložbu, dođe slikar, u kolima stavi 10 slika i kao, evo, deda okačim, a ja, dajte kamion, dajte radnu snagu, dajte ovo. I tako da sam prešao baš na umetnost i na skulpture i na neke manje skulpture gdje mogu ja da izložim. Znači više nije bilo ono skulpturni namještaj i upotrebna vrednost, nego je baš bila umetnost i baš su bile skulpture. Na početku su dolazili i tražili su ove skulpture i ovo, ja sam ih nudio po nekoj mizernoj ceni, stvarno je bila mizerna cena i oni nisu htjeli ni po toj ceni, ne znam zbog čega. I onda sam ja rešio, onda će da se prodaju ili po stvarno dobroj ceni od koje mogu da živim i da se time bavim. Ako ne, to će da ostane potomstvu. Mislim da je mnogo bitno da iza čovjeka ostane neko nasljedstvo, nešto, neki trag. Bitno je ostaviti trag. Nažalost, nisam našao nikog ko bi me podučio. Mislim da bi bio taj razvojni put, to jest napredak bio mnogo brži i mnogo jednostavniji da sam ja našao ko se bavi skulpturom. Ja koji sam upoznao ove ljude, oni se bave duborezom, onim klasičnim sa ornamentikom. Znači, to je plitki duborez koje rade sad i CNC mašine. Znači, ko ne zna to, to su ikonostasi za crkvu i ovaj, ikone. I to su im glavni ovaj, proizvodi i tu jedino mogu oni. Oni zarađuju više od mene zato što jedino te crkve daju novac i dobrotvori za te ikonostase i od toga žive, ko živi od dubreza. Sad se pojavljaju te CNC mašine, sad ne postoji stolarska radionica bez CNC mašina. Mislim, savremenija. Tako da, jeste ovo stari zanat, ali
moraju i tokovi da se prate, znači sa mašinama, znači da se ubrza, da bi bio konkurentan, da bi mogao da izbaciš kvalitet. Tako da mnogi idu napred, a se vraćamo unazad. Ovo je neka jednostavnija skulptura, ali imam baš zahtevne i složene skulpture gde još uvek ni 3D CNC mašina ne može da, koja ima sve tri ose, da napravi to, znači gde daš svoj pečat. Meni nije u interesu i nije mi interesantno da se napravi nešto što može mašinski da naprave. Znači dolaze ljudi, evo ovo košta zato što sam ga ručno pravio. Ne možeš ti to toliko da naplatiš. To je tvoj problem zato što nemaš CNC mašinu, pa si to pravio 3 meseca, a oni na CNC mašini. Bar ja tako gledam. Zato ako radiš ručno, neka bude 100% autentično, znači ne mogu ni mašine to da naprave, CNC, i vidi se da je ručni rad i vidi se da je upotrebljena mnogo strpljenja, mnogo rada, mnogo muke, alata i tako. Tako da je prošao taj period i onda sam se počeo baviti ovim skulpturama, imao nekoliko izložbi, sad preko društvenih mreža to nešto kao prezentujem. Još uvek ne idem na neke platforme da ja to prodam, više sam voleo da okupim ljude koji se bave tim i sličnim zanimanjama, znači dubore, skulpture, sve vezano za drvo, znači da širimo tu mrežu i onda sam uglavnom po tim grupama koji se i rado delim svoje savete. Dolazili su mnogi koji su hteli da se bave ovim poslom, ali ne znam iz kog razloga kad im kažem ne košta ništa podučavanje, ako imaš volju i vreme, dođi kad god sam tu, ja ću da ti prenesem, jer ja nisam imao nekog ko će da mi prenese to znanje, ja kažem dođi slobodno i svako doba, ja ću sve što sam do sada postigao i što sam naučio, ja ću da ti prenesem. A ovi ljudi, jednostavno ne znam, da li im nešto čudno što ja kažem, to ništa ne košta, dođi, nisu navikli ovo. Možda kad bi rekao cena časa je toliko, možda bi počeli da dolaze, ali ne. Prve su bile te likovi koji imaju zatvorena usta, zatvorene oči, bez nekih grimasa, pa onda kad to uvežbate, onda idete otvorene oči, jedno otvoreno oko, grimase, otvorena usta, zube i tako da i tu nadogradnju. Radim u suštini sve ove svoje skulpture koje sam uradio do sada, ja bih mogao da ponovo da odradim, to jest da ih prepravljam i kao verovatno Da Vinci Monalizu mogao bi da ja radim godinama i da ne budem zadovoljan. Znači, ja prestajem da radim jednu skulpturu kad smatram da sam dostigao neki veći nivo u odnosu na prethodnu. Znači, ovo mi je bolje, znači, savladao sam to što sam na prethodnoj nisam uspeo i ja tu, da kažem, završavam, ne idem u neki perfekcionizam. Kad odradim sledeću, ja bi ovu prethodnu mogao da radim i da je doradim, ali ja je ostavljam jednostavno, tu je kao dokaz kako sam ja napredao i kako sam učio. I tačno se vidi prelaz. Ovo je to, znači, bila neka pljosnata faca, ono. Ali tad sam u tom trenutku bio prezadovoljen. Znači, ja sam mu napravio facu, meni je to fenomenalno, iako sad mi, ono, kao sramota me da pokažem da to radim i onda. Ali razumem kako ljudi počinju i onda kad dođe neko i kad mi pokaže tako neku facu da je odradio, neki lik, ja imam moju podršku i ja kažem, fenomenalno, ja znam da ne može on odmah da odradi to. I onda ja mu dam smernice kako treba da se radi, kako treba da, o čemu treba da vodi račun. Ja sam negde između, ja sam na ogradi, jedna noga mi je ovde u realnom svetu gde, kažem, hoću i porodicu, hoću i da živim, da ispunjavam sve obaveze i dužnosti koje
koje se traže od mene, a drugo mnogo sam ovamo u nekom umetničkom svetu gde, i tako da sam ja još uvek tu na sredini, nisam ni ovaj potpuni, da kažem, umetnik gde je. Ja mislim da su, da moraš biti malo i sebičan ako hoćeš potpuno da se predaš umetnosti, znači mora da neko drugi podnese žrtvu za tebe, to što, ti što radiš. Naprimjer, ja se mogu sad da pustim supruga da radi i da me izdržava, ja da, da kažem, ja ću i dalje da deljam 10-12 sati dnevno. A ja to ne mogu jednostavno tako i onda imam malo vremena. I da, se, da sam nastavio onim tempom pre braka i pre porodice, ne znam dok bi stigao, ali jednostavno ne kajem se. Znači, idem sad polako, kako prolaze godine, ja se ne žurim nigde. To što napravim, to će ostati iza mene. Čekam neku svoju šansu, spremno je čekam, znači radim na tome. Ako dođe, ako ne dođe, i tu sam ovaj, se pomirio s tim, znači ne žurimo nigde, ništa nije pod hitno i malo sam se, da kaže, duhovno sam sad mirniji nego ranije. Ono je bilo pod moranje, ja moram da uspem o tome. To je bilo u početku, znači to je bio imperativ da uspem, da bi dokazao drugima da sam izabrao pravi put i da sam, da radim pravu stvar, da se nisam ono samo uzalud kockao, ali sad se to drugačije gledam na to, znači ne žurim nigde, radim koliko imam vremena, radim to što volim. Postoje različite vrste, znači u početku taj plitak duborec koji se rade neki ramovi, neke ikonosti, kao što sam rekao, mora i priprema, znači mora stolarski deo, znači mora imati mašine gde ćeš da pripremiš sav taj materijal, sav taj oblik, a onda dolazi to iscrtavanje, prenosi se sa papira na drvo i onda se radi duborez i obično su to ornamenti koji se stalno ponavljaju, tako da meni to nije zanimljivo, zbog toga se i ne bavim time. Ne samo zato što mašine to mogu sada odrade, nego zato što se stalno ponavljaju ti isti motivi i onda treba. Tu je uloženo dosta rada i strpljenja, ali ne i kreativnosti u smislu da se tu ulaže nešto mnogo kreativnost. Obično su to neki standardni motivi koji su zastupljeni u hrišćanstvu, u pravoslavlju, katolicizmu i tako. Tako da, što se tiče skulptura, proces je sasvim drugačiji. Ja treba da nađem samo materijal i onda ako mi materijal da ideju, ja krenem da radim nešto. Ne radim skice, kada ja radim nešto iz glave, znači neku svoju skulpturu, znači krenem, to ispadne verovatno na neku treću stranu od onoga što sam ja zamislio, zato što drvo pokaže svoje vrline i mane dok ga radim, pa onda tu sam planirao da bude ruka, međutim kad ja dođem do te ruke, kad otvorim tu skulpturu, ono ne iđe neki čvor, neka trulež, gde ja moram tu ruku joj da pomerim ili da nešto, tako da je improvizacija najveći deo. Što se tiče ove skulpture, ovo je neki naručeni rad. Čovjek mi poslao slike osobe koju ja treba da uradim i onda ja gledam tu sliku i pokušavam da to prenesem na ovaj. Obično ovi pravi vajari to rade u glini i nekom drugom mekšem materijalu gde oni naprave to, pošto drvo ne dozvoljava greške kao glina. Mislim, glina radiš, iznerviraš se i onda je jednostavno zgnječiš, kreneš ponovo i radiš. Možeš 100 puta da dodaš, da oduzmeš i tako zbog toga oni rade taj dupli posao, rade prvo u glini i kad budu zadovoljni, onda posljednjim instrumentom
prenositi šestarima na drvo i tako da izbjegavaju to greške. Za razliku od toga ja radim direktno na drvetu, ne plašim se grešaka, jer imam dovoljno iskustva da znam gdje mogu da pogrešim, gdje treba da se obrati pažnja, gdje imam dovoljno prostora da mogu da opustim ruku, što se kaže, da skidam materijal u većim količinama, a gdje trebam postepeno da spuštam nivo, znači sloj po sloj skulpture. Ovo je malo zahtevnije zato što obično i to kad rade pravi vajari, oni imaju jednu impresiju lica iz različitih uglova i tako da oni mogu da imaju 3D predstavu kako izgleda taj lik. Za razliku od toga, ja imam samo sa prednje strane jednu sliku. I ja sad treba, što je mnogo teže, da ja zamislim 3D. U stvari, kako moj ja vidim dužinu, širinu nosa, ali ne znam da li taj nos ima grbu preko, unutra, oči koliko su upale u ono. Znači, ja na osnovu te fotografije, tako da, ali ja volim izazove, pa sam prihvatio. I nisam htio da kažem, slikaj čovjeka sa svih strana i onda bi bilo mnogo lakše. I to je, više nije umjetnost, nego je više zanat, onaj pravi, majstorstvo i onda ti uhvatiš te razmere i izdeljiš. A ovdje ja volim taj, da vidim da mogu da ga pogodim. Znači, lako je na papiru ono 2D da prenesiš to, ali 3D, znači treba onda iz svih profila da bude taj lik. Tako da, to je razlika između ovog plitkog duboreza i ovih skulptura gdje se radi od punog drveta i gdje se sloj po sloj. Dok je ono plitak, prenese se sa papira, indigom ili ručno, i onda se ide po tim linijama. Mada i tu treba osjećaj za trodimenzionalnost, da se malo, ako želite, malo da istaknete malo svoje majstorstvo. Poruka danas je da pustimo decu da rade ono što vole. Jedina dobra stvar u ovom sadašnjem svetu, što možete napredovati do neslućenih visina sa bilo kojim zanatom, poslom. Znači, možeš biti vrhunski frizer. Pre se znao, frizer je frizer, šišam i to je to. A sad vidite svetski poznati frizer, saloni, lanac salona, i izbacuje nove trendove. U svakoj oblasti je to. Thank you.
Časovničarstvo u Srba datira još 1440. godine, kad je Jovan Hilandarac napravio prvi sat na Kremlju. Zapravo mi u svojim korenima imamo dugu tradiciju u stvaranju i izradi satova, koje je do pre rata, pričamo o Drugom svetskom ratu, bila jako uspešna. Sa našim inovatorima, sa našim časovničarama, čuvenim časovničarem Milanom T. Stefanovićem, koji je bio kraljevski juvelir, časovničar, Mihajlo Petković, plejada tih dobrih časovničara. Još kao mali sam gledao i želeo da vidim šta ima u tim satnim mehanizmima, šta pokreće te satove, nekako me to uvek fasciniralo. I onda kako sam, s godinama kako sam raso, tako interesovanje bilo sve veće i veće, a s obzirom da potičem iz slikarske porodice, ja sam u časovničarstvu video jedan poseban vid umetnosti. Tako je i zapravo krenulo moje interesovanje za sve časovničarstvo. Ja sam završio mašinsko-tehničku školu, odsek precizna mehanika i merno-regulaciona tehnika i jedini sam školovani časovničar u gradu. Naravno, 90-ih godina kad sam ja završavao školu, jer nije bilo te tehničke podrške i dokumentacije vezane za časovničarstvo i za moj posao, tako sam se ja dovijao. Tako što su mi prijatelji iz inostranstva slali raznorazne tehničku specifikaciju u nekom video formatu i usavršavao kroz raznorazne mehanizme koje sam sklapao i rasklapao sam kod kuće, dok naravno nisam u inostranstvo otišao već 2000-ih na stručno usavršavanje. To su prestižne škole časovničarstva zapravo, postoje raznorazni nivoi obuke, postoji standard basic, postoji master itd. Jer zapravo kao zemlji, kao kolevka časovničarstva, Švajcarska nudi mnogo toga za školovanje. To su praktično kursevi koji traju 3 dana. Prvi dan je teorijski deo, drugi dan je praksa i treći dan je polaganje. U startu tu dolaze ljudi koji već imaju iskustva. To nije za nekog početnika, jer to nije ništa entry level varijanta, nego jednostavno samo neko usavršavanje koje postoje u više stadijuma. Moj posao je deficitaran, ne samo kod nas, nego i u svetu, jer sve te škole primaju 7 do 10 studenata godišnje. I studije na tim, da kažem, prestižnim školama visokog časovničarstva su jako skupe. To su cifre od nekih 20.000 eura po godini. To je samo za školovanje. E sad, tu vas vrbuju svetske kompanije. Jel vi prođete te 3 godine, i onda automatski dobijate ponudu, jer je stručna praksa u jednom od tih svetskih prestižnih kompanija. Ja sam od uvek maštao da imam ovako neku moju radnicu, neki moj mir, tako da u principu ništa se u tom smislu nije promenilo, sem moja želja kroz tu ljubav časovničarstva da dođem na tu poziciju gde sada jesam.
ja sam se promenio u smislu da sam sazreo kao majstor. Jel, pazite, ja sam 99. zapravo 2000. završio školu za časovničara. Od 2000. aktivno radim, to je 20 godina. Naravno, u početku čovjek imao, uči se na svojim greškama. E, sad je već tu, sad su te moje greške i lako predvidive za mene. Tako da, što se tiče odnosa prema mušterijama, ostao sam isti. Trudim se da svakom izađem u susret, trudim se da mušterija koja iz ove radnje izađe prezadovoljna, zadovoljna, da se vrati, da mi kaže samo neki hvala puno, ovo i dalje radi, odlično je. Jer to je satisfakcija zapravo za dalji rad. I to je nekako neka vizija meni bila od samog starta kad sam i otvorio radnju. Časovničarstvo je zanat sa 1000 alata. Tako da posao kao posao nije nikad monoton. Jer tu imate razne, danas menjamo bateriju, posle toga radim sat iz 1900. godine, onda menjam staklo na satu iz 2012. 15. 20. Tako da šarena je spektar tih satova koja se jednostavno kod nas popravlja i vrti. Ja volim da kažem da sam ja neko ko popravlja uspomene. Jednostavno, kao što sam i rekao, za nekog sat nije puko pokazivanje vremena, nego već nešto lično, neka lična stvar. I to je nešto što se čovjek veže godinama, da li nasledno, da li je kupio za neku godišnicu braka ili za prvi posao i tako dalje. I uglavnom su zahtevi takvi da se taj sat vrati u svoje pređašnje stanje. Jel? Znači da opet bude ono onaka kakav jeste. Tako da, u zavisnosti od tipa sata, zavisi od stanja sata, šta mušterija zahteva da se servisira. Uglavnom su to održavanja, znači na 3 do 5 godina ako su mehanički satovi u pitanju, ako se desi da budu imali neko jako fizičko oštećenje, onda tu je zahtev i za reparaciju kutije, za poliranje, za zamenu stakala, zamenu kaiševa. Tako da, ja kažem, to je jako, jako, jako širok spektar i tu ja ne mogu nikako da kažem, to je najčešći problem, to je najčešća popravka, sem isključit ću baterije, mislim to je nešto što kod kvarcnih satova pričamo o ovim mehaničkim. Zanimljivo je to da ja nikad ne znam ko će da uđe kroz vrata radnje i šta će da mi traži kao servis. Jer desi se da mi neko donese sat iz 1800 i neke zidni sat, neko mi donese sat iz 30-ih, neko mi donese sada sat iz prodavnice izašao pa mu je pao. Tako da, veoma je širok spektar kvarova. Ljudi su interesantni, to su ove neke priče koje su, šta znam, pa ne znam, zanimljive, jer oni u tom satu ne vide, nije za njih puko pokazivanje vremena, nego jednostavno sat za određene ljude znači neko malo blago, neku svoju istoriju, svaka ogrebotina na tom satu, svaki lom je vezan za nešto. To su posebne priče, pogotovo kod kolekcionara i ljubitelja satova. Zanimljiva je priča, na primer,
jednog sata, to je stari pilotski sat iz 30-ih godina, koji je bio dugo, dugo u porodici, niko nije znao gde se taj nalazi sat, inače od pitomca kraljevine Srba i Hrvata tada Jugoslavije, gde je recimo unuk našao taj sat. Na primjer, i trajala je reparacija tog sata par meseci, jer ipak to je sat koji zahteva ručnu izradu delova, posebnu proračun broja zubaca itd., ali zadovoljstvo na licu tog te mušterije je bilo, neprocenjivo, jer se opet dečko zove isto kao taj pradeda, ima neku simbiozu tu, neku povezano sa tim satom, i ja ga često i vidim kad srati s vremena na vreme na redovan servis, tako da je recimo to je jedno od zanimljivih prič. Mislim da časovničarstvo ima neku svetlu budućnost. Nažalost, novije tehnologije nekako malo bacaju senku na sve to, ipak pojavom interneta, pojavom svih tih digitalnih medija i tako dalje, malo je to mehanika skrenula sa puta, ali vratio se na onu priču o svetu časovničarstva, gde su sve to prestižna zanimanja. Vi kad imate te skupove, bilo koje, moto skupove, trke automobila, sve to vezano za sat. Avijacija vezana za sat. Jednostavno, pojam sata kao sata, taj fenomen, globalni fenomen, ja mislim da nikada neće izumreti. U bilo kom segmentu. Pre svega mehaničkom. Jer replika iz jednog čuvenog našeg filma je dok je sveta i veka, merit će se vreme. E sada, kažem, novije generacije, ja imam dva sina, ja se nadam da će moji sinovi nastaviti ovim putem. Interesovanja, sem kao ljubitelja, vidim mlađi ljudi dolaze kod mene, eto, na čašicu razgovora, što se kaže, vole da pitaju, i to mi se sviđa. Korona je malo poremetila sve to, ali na dobro. Kad kažem na dobro, bili su kući i onda su iz fioka izvlačili stare dedine očeve satove i onda su krenuli da se malo interesuju za svet satova. I vidim da sve više i mlađi ljudi donose te, sada već nazovi vintage satove, na servis. Tako da, kao perspektiva stoji, znači, može da uspe, a s druge strane, retko ko me pitao i kako se završava škola od mlađih i da ima želju da radi ovaj posao. Jer, kao što sam rekao, časovničarstvo je zanat sa 1000 alata. Ja sam pored časovničarstva i zlatar i filigranista, da bi mogao da objedinim celinu bita časovničarstva. Jer, kao što sam rekao, to je umetnost. Treba čovjek da bude i umetnik, i esteta, da bi mogao da radi taj posao, ali najbitnije da voli. Šta je sada u mladim ljudima da u glavi, da li, ne znam, laka, brza škola, zarada ili tako dalje, ja to ne znam, ali vreme će pokazati. Nas, nažalost, ima sve manje i manje. Nisam rekao, ja sam završio zanat kod čuvenog Miće Đurđevića u Pobedinoj ulici, koja je radnja datirala iz 30. godina prošlog veka. I nas je
da kažem, sve manje i manje. Žalosno je to što sam, mislim, žalosno je kad kažem što nema mlađih časovničara, nema mlađih ljudi koji se interesuje. Nas je ostalo svega nekoliko u gradu, ne kažem, ajde, u Srbiji nas ima, ali svakako, jer je posao stvarno lep, da ne kažem gospodski, sa stilom. Satovi su nešto, po meni, najlepše, muški nakit, tako da volja i samo napred. Živim u Sloveniji, sada više u Srbiji, ali u tom momentu sam živio u Sloveniji. Imao sam neku pauzu u svom poslovnom tom putu. Došao, tamo sam se upoznao sa zanatskim pivima i uopšte tom pivarstvu. Nama je daleko poznata industrija i piva kao neki masovni proizvod, ali postoji i te manje zanatske individualne pivarice, pivare koje prave piva svako svoje. Postoje tu stilovi piva, ali to je zanatsko pivo i viđenje, svako ima slobodu da napravi svoje pivo drugačije. I u svetu je to puno razvijenije, i u Sloveniji je to u porastu, razvija se, ali Nemačka, Austrija, Češka imaju puno imaju svojih malih zanatskih pivara i funkcioniš u svojoj teritoriji. Tako da u Austriji čak imate i zakon gde na svakoj opštini teritoriji gde ima pivara, na primjer lokali, ugostitelji su dužni da imaju i to pivo u svojoj ponudi. Ja sam tako došao na tu ideju piva, video, otkrio.
malo istraživao o tome i onda sam naišao na tu opremu, opremu za pivo. Kupio tu opremu, ne znajući gde ću da instaliram, da li u Sloveniji, da li u Srbiji. Onda sam istraživao, tada sam otkrio stotinak malih pivara u Sloveniji u tom momentu, u 2017-16. Da toliko postoji i da se otvaraju stalno nove. Ja kažem, u Sloveniji ne treba čovek iz kojeg god sela, da ne treba možda da pređe ni 20 km do 30 da dođe do svoju zanatsku pivaru. U našem, onda sam istraživao kako je u Srbiji, vidim da je u Srbiji je krenulo trend i to, ali mi imamo Beograd i Novi Sad, Vojvodina, koja to već ima i na nekom evropskom putu je puno brže i raste. Istraživao sam na jugu, nema nigde na dole u našem kraju, nemamo to nigde, osim industrije. I onda mi je tako bio, veći izazov je bio. Verovatno je bilo lakše uspeti u Sloveniji, pored 100 pivara, još 101, 101 ili druga, uspeti nego možda negde gde nije. Ali mene su uvijek možda vodile više takve stvari gde sam i u Sloveniji se bavio nekim inovativnim marketingom i posredništvom prodaji, nešto novo i drugačije. Tako da to je bio izazov neki za mene lično, da onda dovesti tu opremu ovde na jugu i pokrenuti taj posao gde si jedini sam probijaš, da je to kao zvuči wow, super, jedini to radiš, ali ima tu puno drugih problema gde moramo da edukujemo i ljudi, kompletno stanovništvo, ljude, šta je to, kako je to, jer je samim tim, ok, to je pivo i sad imamo pivo ljudima, pošto nema drugih zanatskih pivara, ljudi, kada recimo skoro prvi put čuju za to i onda dođe do toga, a sama proizvodnja je skuplja i tu poenta toga je da se napravi što kvalitetnije pivo, što kvalitetnijih sirovina koje dolaze sa svih strana sveta. I skupo je sam transport i da se dobiju sve te stvari i sirovine. Napraviti što kvalitetnije, što bolje pivo i onda izračunati koliko to možda i košta, dodati neku maržu ako ćete već da se bavite prodajom toga i onda to bude to skuplje, ali to je u stvari nije skupo, nego je takav proizvod. Za mene nema možda skupo i jeftino, već postoje da li je vredno te ceni tog iznosa ili nije vredno. Postoji puno nešto jeftinije što je pa možda je svejedno preskupo jer ne nudi ništa za taj novac. Ideja svakog ko se uputi u zanatsko pivarstvo je da opet vraćamo to da napravi što kvalitetnije pivo, što bolje i naravno bit će skuplje. E sada, ako živite u okruženju gde ljudi i vaši građani, sugrađani znaju za to upućeni, nisu znaju šta je prepoznaju u zanatsku pivaru, znaju, onda to drugačije sagledavaju, gledaju i cene taj proizvod i onda ne komentarišu da je skupo već, nego da to je to, sviđa mu se ukus, drugačiji je ukus, isprobavaju tu, igramo te različitim ukusima, različitim sortama hmelja, slada, karamela, čokolada, razne arome i onda su ljudi spremni, ovde nisu bili spremni toliko da isprobavaju, možda probaju i to, ali se uvek vraćaju nekom svojoj navici dugogodišnjoj običnih industrijskih pivara i industrijskom pivu se okreću. Jedna od problematike je bila, ok, sada da transportovati ovu opremu, tu instalirati i napraviti, ali svako pitanje u vezi piva, kako, šta, morali smo barem do Beograda, najbliže do Beograda da pitamo nekog kolegu, jer bliže imamo u Smederevu jedno možda to, ali opet u Beogradu, moramo da idemo dalje, pa čak, a onda sam, tragajući ljude gde je tehnologija, to sve, ali opet tehnologu u industrijskoj pivari koji je radio, i u zanatskoj pivari opet je drugačije. Znači moramo nekog ko je radio na industrijskoj, tako da smo onda pronašli ljude, momke kojih to zanima, koji žele da uče, i onda smo išli u Beograd na praksu u malu zanatskoj pivari, bili smo u Sloveniji i onda 14 dana u jednoj pivari radili sa njima u Austriji, u Nemačku, posećivali sajmove, išli, gledali kako se to pravi, kako se radi, jer industrija nam tu nije pomogla puno i nisu mogli da nam pomognu. Tako da, tu smo se onda i ustupili u kontakt sa fakultetom, saradnja, tehnolozi, kako imate, šta imate, i tako da su dolazili njihovi učenici na praksu, dođu da vide, pogledaju i tako ćemo i u buduće da nastavimo neku saradnju i da zajedno to širimo to, jer usmereni s kojim i oni nisu imali, samim tim što nemamo mali danatske pivara i to, nisu imali potrebu, tako da se đaci, studenti okreću više ka vinu i rakije, jer to ima u našem kraju, a proizvodnja piva je nešto, nema gde ni da može da ode na praksu ako kad nema malih pivara danatskih, tako. Thank you.
morate ili savjetujete sa stručnicima, ali opet tu je teorija i onda u praksi kuvali smo pivat. Mi smo to ovdje instalirali opremu 2017. u septembru, oktobru. Prva piva smo kuvali januara 2018. da bismo tek izašli sa prodajom u augustu mjesecu. Posle 6 mjeseci kuvanja je to. Proces kuvanja je piva jedan dan, u jednom danu, u jednoj smeni vi skuvate određenu količinu koliki je uvarak, kod nas je to 1000 litara, 1200 litara po uvarku. Ali onda da vidite šta ste dobili, treba da prođe mjesec dana za lager, čak i duže. I onda čekate mjesec dana, aha, dobro, to je to, nije to to, ajde sad da promenimo nešto, skuvamo, opet čekamo mjesec dana. Pa nije onda imate, nije to jedna vrsta piva, pa vi imate 3, 4, 5, 6 vrsta piva, pa imate ale-ove, imate lagere, drugačiji su kvasci, tako da možda malo skuplja ta igračka da se dobije, da se dođe do proizvoda, ali to je osnova, dok nismo došli do proizvoda kako mislimo da treba, nismo izašli na tržište, što je tako i krenulo. I prvo smo krenuli sa naš prvi brand Akademija Brewery, gdje smo proizvodili ale piva, isključivo ale piva, znači piva koja vrše fermentaciju na većoj temperaturi od 18 do 25 stepeni. I samim tim su malo specifičnija, ukusi, karamela, crveno, red ale, pale ale osnovno, pa imamo IPA profesora, imamo red ale, imamo porter, dirigent, onako su vezana imena, ima neka veza između naziva pivara akademije i samih piva. Razvijali smo tu još neke stilove, session IPA, American pale, tako. A naš drugi brend je bila ideja možda od samog početka je da napravimo pivo koje će biti onda bliže, prihvatljivije našem kraju lokalno i koje će i govoriti o našem kraju nešto. I da nađemo vezu, mi smo u našem kraju u Vučju imali Poreče Vučje, imamo sad i dalje, opet se vraća. I mnogi ljudi u svetu su, kada kažemo dakle sam, onda kažem da sam Vučje, Poreče Vučje, aha, to je Poreče, onda se seti rakije Poreče, onda sa plodom. Jedan proizvod je bio dovoljan da se u Jugoslaviji, da čuju da ljudi po tome će vas, i Roštilj, Leskovac, Roštilj i to. Tako da mi smo, nalazimo u Vučju, imamo, Vučje je nastalo, ok, ako se vratimo u istoriju tekstilne industrije, nastalo zbog mekoće vode. Naša reka Vučjanka je, ne znam ništa, zvanito druga najmekša reka u Evropi. Samim tim mi imamo ovdje tu prirodnu izvorsku vodu, koja ima, nevjerovatno je mekana. Meka, sada tu nije ta voda idealna za sva piva. Naravno, bolje da je mekša nego tvrđa, ali ova naša je prirodna mekana, ima čak ispod jedne nemačke jedinice.